Ono što jeste bitno jeste da kreće veoma brzo, dakle u roku 30 dana IPA projekat, dakle radit će se fasada prema jevrejskoj opštini, a na kraju kraja uspeli smo danas prvi put da napravimo i ozbiljan presek finansijskog stanja i došli smo do cifre od 32 miliona dinara koji su opredeljeni za renoviranje sinagoge, odnosno spoljnog građenja sinagoge u ovoj godini. Ideja jeste da krenemo prvo s ovim urgentnim radovima, a to je pre svega krov, naravno u saradnji sa onima koji su to do sada radili, da krenemo sa spoljnim uređenjem i u roku od 3 godine, ukoliko uspemo da završimo spoljno uređenje sinagoge, ja mislim da bismo naredne 3 godine mogli da i unutra uredimo sinagogu, da sinagoga dobije onaj sjaj koji zaslužuje.